E sad ovako, imali smo jednu anketu koja je proteklih 7 dana smo dakle vršili jednu anketu. Čak 40.000 ljudi je učestvovalo u toj anketi i sve 4 zemlje koje nas gledaju. Birali smo najomiljeniju ličnost u kući Velikog brata. I ovako, najviše glasova publike, čak 26.827, verovali ili ne, dobila je Maja Nikolić. Ja te, Majo, molim da ustaneš. Samo sekund, molim vas. Ovako, hoću da pitam Maju. Molim dragu publiku da se utiša na sekund. Majo, samo me zanima, šta misliš, kako i pored svega što se dešavalo, pored svih svađa, sukoba koje si pravila, kako, zašto misliš da je publika baš tebe izabrala kao najomiljeniju? Koji je razlog? Zato što sam iskrena, bez dlake na jeziku i zato što volim da pokažem svoje osjećanja i zato što ne dam na sebe. Volim da stvari nazovemo pravim imenom i zato što imam empatiju prema svakom od ukućana i volim da budem na usluzi svima od ukućana. Dobro. Majo, April ili li, ovo je bila šala.